Ладно узда лово, то ти је мей на Калију. Ali realno, ima dobar sustain do levela 6 će proživjeti lagano. Jedino ako neko ne, ovaj, Gravy se baš ne kampa na midu. Zabu goli, vidi ga. Ok, sad sam lepo, hajde to. Tako je, Milan. Ne znam da li je pametno da idem na ovog po blue. Ajoj, kako mu došao creep wave. Nisam trebao da uradim. Pa joj. Ne hoda! Loš start. Joj, imam skala. Opa! Bravo. Ovo je nis normalni, već.
Strelo. Au, promašio sam. Jao, bre, šta još neću videti na Dravenu. Neće rizikovati. A da možda ovo jeste 3 kill, ali idem da imam blowom i grev sam. To je to. Teamwork se to zove. Jel' tako, Milane? No, nisam divao malo preko retar, sada Kali ne bi uzela kill. Opa. Znači ovaj je bio ovde, mogu sam da mu ladno uzmem radio. Nije. Hoće sad i... Rom. Te, ovaj neće da rizikuje, možda je pametno. Jer smo dovoljno u prednosti. Shit. Au, a lepo sam dođo ovde od Xerata. Au, mini dođo. Baš bi bilo ekstra sam preživeo ovo. A je bilo. Evo ovi dole, baš su problemi. Sad se Jax nafido. I sad ću ubijet Ranva. Thank you.
Lol, ova ide na botar prvi item, mislim to mnogo loše. Bar na Jaxu. Pa da ne znam, ne, Rage Blade više nije toliko dobar. Dok on nastaka. Mislim za early game nije toliko dobar. Dobro je, dobro je ovi. Ja sam teo samo da uzmem blok, ništa više. Da sam da se bim svim tu pomislio. BUM! Bez visiona. Shit. Au, pa joj! Dobre. A, bez Ezos treba prepostavljena, dolazi Xerath. Jao, daj bre, što nije na Janu bacio ovaj džin. Skočio bi sad, a... Bro, lol. Let me beat your addiction. Beat your addiction.
addiction. Лол. Ой-ой. Ajmo zima golem. Neće, dobre. Aj, čini. Ali moram ja da popijem egzost. Vidio sam onaj pink, ali teo sam uzmem blue što te jednostavno. Frelo. Lol, da li ubio sam ja ih tamo? Easy, dodge. Dejax! Skočio. LOL. Našao sam ga. Ma da bre, vidi ga ovaj tenka sve živo. Ozbiljno. Rank Diamond, promo za Diamond 2. Flashamo za kill, što da ne.
šta sam ja promašio sad. Ništa ne možemo završiti. Mali su tajmeri. Što sam ja uradio sad? Nema vajde mene pogađati. Mislim da je shvatite lijepo. Ej, idem po blue. Sti me! Tako je. Ujat, ne, nećemo toliko. Baš mnogo healam. Da, ovo je definitivno kada game. A da nije toliko činilo u početku. Ujeba. U, ali ovaj udara. Malo zezamo se. Zašto ovako bole? Kako mu rade toliki damage s obzirom da gube ovoliko? Gdje sam ja sad skočio? Max Ranger. Dobar game, dobar. Frel.